Dobro, ja sam razmišljao kako počnem razgovor sa vama, s obzirom da u glavi imam 1000 informacija. S obzirom da vas znam kad ste bile male, kad ste dolazile u radio, vaša majka je tamo radila, pratio sam vaš razvoj i evo stigle ste u jedan životni period, u jedno vreme, kada je sve super, kada ste vas sve u pitanju. Da li ste vi deca sreće ili ste to zaslužile, tek bilo mi je drago da vas pozovem da malo popričamo i preuzimam na sebe krivicu što to nismo ranije uradili. Ali ja bih rekao da je na vreme, s obzirom na to da ste u rukometu napravili odličan rezultat, da ste se plasirale, da završavate fakultet, da čujem da ste odlične sudije, da imate fin, da tako kažem, privatan, primeran život, tako da ste vi primer dve mlade, uspešne devojke i ja s ponosom razgovaram sa vama. Dobro jutro ili dobar dan, kako hoćete? Dobar dan. Ja sad moram odmah da pitam, znate ono u kvizu, ja sam Selena Tančić, ja sam Simona Tančić, sad ću da vas zamolim, nikad nisam znao. Ja sam Selena Tančić, ja sam Simona. A ti si naravno Simona. Ko je stariji od vas da? Ja sam stariji 5 minuta. 5 minuta? Je te slušala? Pa, i ne baš. Ko vodi igru? Više ja slušam nju. Nju, jel tako? Onako privatno. Privatno ko vodi igru, ti ili ona? Pa ja sam malo odlučnija možda od nje. Jel tako, pa presečeš ponekad. A u Nišu kad se organizujete ko... Timski rad. A? Timski rad u Nišu. Timski rad. Dobro, ajde počnem baš od Niša. Vi završavate već fakultet. Ajde, ko će... Slobodno možete, jedna počne, druga neka upadne. Ajde, mlađa. Na mlađima sve dosta. Pa, mi smo odslušali 4. godinu i evo sad već spremamo diplomski. Selene... A sad ti utrči i kaži koji je fakultet? Elektronski fakultet. Čujem da su sve neke desetke tamo monotono u indeksu. A pa nije baš monotono, ali... A? Dobro, ali... Bude i neka osmica. Pa osmica, i to je za studenta, ali sve ukupno prosjek je... Mada se studenti ne pitaju za ocene. Pa oko 9. Zadovoljavajući s obzirom na sve naše obaveze. Da, s obzirom na to da stižete i na treninge i svuda, i da imate fine momke, sportiste i tako dalje, da morate svuda stignete. Dakle, sve ukupno, mama i tata mogu da budu ponosni sa vama. Kad planirate da postanete diplomirane, odnosno ulazite u master ili je master sastavni deo ovoga? Nije sastavni deo, 4 plus 1, 4 godine osnovne studije i 1 godina master. Znači, ostaćete još godinu u Nišu? Da. Evo, Selena je već zakazala odbranu diplomskog rada. Opala! Kad? Za naredni četvrtak. E sad sigurno neću da razumijem kakav je diplomski rad, ali kaže. Pa tema je o solarnim panelima koji se koriste u domaćinstvu. Solarni paneli? O, fino, ti možda pomogneš onda tamo na sportskom centru. A ti šta razmišljaš? Ja sam odabrala temu iz merenja u medicini. A, dobro, praktične su ove teme, to je dobro. E, sada vas pitam dalje, šta planirate, jeste stipendisti, znači... Evo, ste neko prepoznao kao dobro đake pa da vas je stipendirao ili mama i tata? Ja primam opštinsku stipendiju. Dobro. A Selena je Tigrov stipendista. I Republičku stipendiju. Opštinska stipendija, ne računa se ova sportska, nego ova... Da, za deficitarna radna. Dobro, ako ona uđe u Tigar, šta ćemo s tobom? Tigar Tires, ili tako? Da. Dobro, generalno vraćate se u Pirot ili... Pa, u principu... Selena će morati da bude... Vraćamo se sad, kako će dalje... Ti si odlučila. A ja nisam vezana za Pirot, s obzirom da neću morati... Kako nisi vezana za Pirot? Mislim, poslovno nisam vezana za Pirot. Ako dobijem radno mesto u Tigru, dobila sam, ako ne, ja bih volela i u inostranstvu. Mislim, zašto da... Preko granice. Pa, s obzirom da... Nisi ni prva, ni poslednja. S obzirom da je... Moje zanimanje u inostranstvu mnogo plaćenije i mnogo je bolje organizovan rad s obzirom da imam dosta kolega koji su već otišli. Vi ste bliznakinje. To razdvajanje, kako bi doživjela? Nikad se do sad nismo razdvajale, pa ja trenutno ne mogu ni da zamislim kako bi to izgledalo. Spavate u istoj sobi? Naravno, od rođenja. Šta kažu mama i tata na vaše planove?
Mama i tata... Mama je racionalnija, tata je onako mirni. Tata bi mirni. Da čerke tu uvek budu s njim. Da. I da nigde ne idemo. Dobro. Tu ćemo da stanemo jer to su ipak samo vaše stvari. Ajmo sad na polako idem ka važnom. Kad ste rešili da budete sudije? Kad smo upisale fakultet, pozvali su nas iz Niškog sudijskog saveza da prisustujemo sastancima, onda smo išle na polaganje. To je bilo još 2013. godine. Uh-huh. Pa smo počele s tim suđenjem, prvo mini rukomet, onda mlađe kategorije, onda smo počele da sudimo drugu ligu, ali trenutno je ta sudijska karijera, da ne kažem, u zatišju, zato što spremamo diplomski i nismo stigle pa da to sam teo da vas pitam, kao stižete, aman sve. Vi ste od ponedeljka do petka u Nišu ili kako kad? Pa trenutno nemamo predavanja. Ne, dobro sad, nego mislim kad je radna godina. Kad je... Pa od ponedeljka do petka s tim što se trudimo kad god možemo da dođemo u Pirot na trening. Na trening. A tamo negdje trenirate ili trčite u Čairu? Pa u Čairu idemo ovako u teretanu. Dok je Crveni krst postojao, s njima smo trenirale, međutim one od pre dve godine više ne postoje kao klub. Tako da smo ovako... Ispred zgrade na parkingu. Da. Mislim, ljudi kad nas vide, to malo deluje smešno, ali mi toliko se trudimo da ostanemo u formi, da pratimo ritam, da možemo da odgovorimo zahtevima. Vas to ne dotiče, vi imate cilj. Pa da. E dobro, ajmo sad o tom cilju. Ja sam dugo negodo što niste ušle, jer ste bile prve veoma često u više rang takmičenja. Sad jeste, juče smo dobili mail. Žao mi je da je srpski rukomet tu gde je i da je malo ekipa, ali ono što je važno to je da ste ušli u tu Super B ligu koja je veoma kvalitetna i tu ćemo se videti ko je ko. Do sada ovo što ste uradile, kako procenjujete, naravno ne znate protivnike, ali... Pa ne znamo protivnike, ali nadamo se da možemo da ostanemo u ligi s obzirom da smo dovele pojačanja koje su nam prethodnih godina kad smo ulazile u Super ligu i spadale iz nje, nažalost, bila neophodna, pa sa tri... Samo pokucale godine... na vrata pa se vratile. Kao što ja kažem, turistički. Da obiđemo Srbiju malo, ali nadamo se da ćemo sad da izborimo opstanak, zašto da ne, dovele smo tri dobre igračice, imamo povratnice koje su mlade mame i nadamo se da se Sanja uklapa. Pa ona trenutno baš... Doterala kilažu malo. Pa polako. Ide polako, tako, ali sigurno. Šta su pokazale ove trening utakmice? To je u stvari trebalo igrača turnira da pitam, ali nema veze. Pa nju pitajte posla o turniru. Iz utakmice u utakmicu nekako mogla je publika primeti da smo mi sve više i više uigrane. Prva utakmica je bila kakva je bila, sa dosta tehničkih grešaka, dosta i promašaja, s obzirom da nismo imale puno kontakta ni s loptom. Prvi protivnik je bio Jagodina, koja znate da. I sami kakva je. Mislim da je i ta utakmica nije bila potrebna odjednom, pa u zid. A dobro, mislim. Da, ne, život je u pobedama i u porazima. Pa naravno, mi taj poraz nismo shvatile kao poraz, to nam je samo bila lekcija i ono, da kažem, da vidimo gde smo i sa fizičkom spremom, što je pre svega bilo na toj prvoj utakmici najvažnije. To ne računamo, to da. Odbacujemo. Ajme igrač utakmice ostale, turnir i ovo imali ste u Prokuplju. Imali smo protiv Prokuplja u Pirotu. Tesno bilo. I izgubile smo tri razlike, ja mislim, da. Ja nisam igrala tu utakmicu i Simona. Pa zato smo izgubile. Pa ne znam, šta bi bilo kad bi bilo da sam ja igrala. Čekaj, Prokuplje se pojačalo pa su mogli. Da, dovele su neki igračice. Vidim da je nešto tu bilo. Iz Niša su dovele neke igračice i devojka koja je igrala za Kikindu pa je pauzirala dve godine, sad se vratila u Prokuplje. Pa, neuigranost donekle u toj utakmici presudila, s obzirom da se sa njih tri nedovoljno poznajemo. Mislim, sad je normalno sve to i bolje pred sam početak prvenstva, ali ja mislim da je to najviše presudilo, jer mi smo želeli na toj utakmici
da probamo akcije, da vidimo kako to teče i funkcioniše. Dok sa ovim novim igračima. Da, dok je Prokuplje s druge strane sa te dve, tri nove igračice išlo individualno i svaka je vukla sama, da. A nama nažalost odbrana... Oni igraju ovu ligu... Niži rang. Da. Dobro, ajde igrač turnira. Bugarska. Bugarska. Pa na turniru smo bile mi, ekipa iz Slivnice domaćini, svi... Sve smo objavili, da? Da, i pa bio je jak turnir, znate i sami da... Kako igraju Bugarke? Pa njima nije rukomet na nivou... Jel biju ili igraju na tehniku? Da pa, upotrebujem... I jedno i drugo, imaju i ovako su... Uglavnom se dosta poznaju ekipe i stalno su na okupu, pa imaju tečnu igru, ali ovako individualno igraju jer su dosta i jake. U pitanju je bila razlika da niste osvojile prvo mesto. Čekaj, vi ste pravilno rasporedile. Ona je bila na jednoj utakmici, igrač utakmice, ti na drugoj, kad se sve sumiralo. Da se ne bi svađalo. Ti si dobila pekar. Dobro, odbrojavanje je počelo. Dobre, subota, 18 časova. Tako je. Proletar Zrenjanin. Ne, Zaječar. A Zaječar prva, pardon, Proletar Zrenjanin kod ovih. Da. Dobro, ja mešam kad vas vidim šta je košarka, šta je rukomet. Nemojte se ljutiti. Ne, prava stvar. Se Zaječar nešto, šta ste dobili od informacije? Pojačale se, dovele su jednu igračicu iz Nice koja je prošle godine igrala Super A ligu. I dovele su još par pojačanja iz nižih liga, ali kažu da su dosta uigrane, ne znam kako su igrale prijateljske utakmice i kakve su rezultate imale, ali kažu da su jedan ozbiljan protivnik, s obzirom da su one ušle uslovno u Super B ligu da popune broj mesta, napravile su ozbiljnu ekipu. Pa, da, ali Simona šta kažeš, naš teren? Naš teren, naravno, naša publika, da ih zovemo, prednost. Da. Pa mi ozbiljno radimo ove nedelje, spremamo se taktički za ekipu Zaječara, s obzirom da taj levi bek, mogu da kažem da je ogromna devojka i da je stvarno jaka. Konačno vam je da imamo ogromnu devojku. Je li tako? I bit će teško da se ona zadrži, međutim nije ona jedina. A ne, ona je kod njih, ja mislim, mi imamo... Kod njih. Međutim, nije ona jedini igrač, tu je još pet igračica i trebamo najozbiljnije da igramo tu odbranu i ozbiljnost pri šutu i nadam se da će sreća da nas posluži, mada kako smo radile cele pripreme i sve to, očekujem da igramo dobro i da budemo odgovarajući protivnik i da će pobjeda biti naša. Pa u ovom prvenstvu u kojem ima jakih rivala, najvažnije je dobiti kuće. Da, pa. Ako nešto može negde da se uzme, dobro je, ali ako se sve dobije kuće, onda možete da ostanete u ligi. To je ovako realno. A to je neka naša matematika. Je li tako? Da. Kričak i Milović, to sam video, jedna i druga su onako pečeni igrači, što se kaže. Koje još pojačanje? Miljana Đorđević, ona je iz Niša, prošle godine igrala za ekipu iz Žitorađe. Je to ta što je njen otac zvao da pita igra centralnog beka ili nije? Ne. Ta je za Prokuplje otišla. A tamo otišla. Da, ova je pojačanje na mestu pivota. Jesu pojačanja, baš pojačanja? Jesu pojačanja, iskusne. A koja je ta što kao tu se udala pa nije igrala pa sad će da igra? Ona mi deluje onako visoko. Ne. Plava neka. To možda mislite na ovu devojku iz Požege koja je upisala ovde pedagošku. Da. Ona je i prošle godine bila sa nam. E pa to, pa nije, što ja nisam viđao. Ili ja sam malo gledao. Možda ste malo gledali, tu je bila sa nama, bila je u ekipi prošle godine. Ona je došla malo nespremna prošle godine, nije odradila letnje pripreme. I zbog toga je tražila cele sezone mesto u timu, mada ona je stvarno visoki igrač i ima nezgodnu ruku. I može da pali... E, ja sam na nju mislio, ajde, konačno da imamo. Dobro, valjda se sad malo sredilo. Da, pa bilo bi lepo da iskoristimo maksimalno, jer, mislim, ima visinu. Mi smo, prosjek visine nam je 1,70 m. Zaista smo niska ekipa. A šta je problem golman sad? Katarina se povredila pre početka priprema. Je teška povreda? Pa povreda kolena već je počela polako da se priključa. Ali ova mala sve bolje i bolje.
Ona je komačka. Tako je, zoka sve više i više ulazi u formu. Rastuje samopouzdanje, mislim, to je važno. Dobro. Imamo još jednu golmanku, Marijanu, ona je mlađa. Dosta mlađa, ali ona se priključuje. Pa šta je tu suštinski problem? Ima vas 6-7, a ove ostale nekako teško mogu da pokriju kad se neka promeni od vas. To je ono, roster je tanak, odnosno klupa. Pa, ja ove još rastu. Da je problem neiskustvo. Da. Kod ovih mlađih igračica. Ali one ovde neće moći mnogo da... Pa dobro, Jelena Stojanović, ona se pokazala fino na ovim utakmicama. Ne, hoću možda... kažem kad uđu sa klupe da mogu da vas za mene na pravi način, ovako kad uđe neko... Pa dobro, možda... imamo sad solidnu rotaciju na bekovima, s obzirom smo dovele i ova dva igrača. Danijela Kriča koja jeste krilo, ali je iskusna i na poziciji beka, tako da može i tu da se pravi rotacija, jer imamo i Draganu Jovanović i Jelenu Stojanović na levom krilu, tako da Danijela... Je Sanja može... počela da ulazi u formu ili... Sanju spremamo... Kad se dete, kad beba zaspi, onda dođe na trening. Za drugi deo Sanju spremamo, drugi deo prvenstva, uvijek nije. Da. Dobro, dečice, hvala vam puno, ja dečice onako, s obzirom da ste mi drage i tako vas oslovljavam, jer znam vremena, brzo su prošla vremena, porasle ste veoma brzo. Da. Mama, tata daju podršku, ili tako? Naravno, maksimalno. Ko više, mama? Ko se nervira više na utakmicama, Suza ili tata? Ja, mama burnije reaguje, a verovatno se i tata isto nervira kao... A kad dođete kući, kad dođete, ko kaže, ma ajde, promašila si, mogla si da... Mama kritikuje. Tata samo pozitivne strane, a mama kritike. Dobro. Šta da vam poželim, da igrate dobro, da i košarkaši igraju dobro, jer to je, ja bih rekao, jedna fina zajednički spoj i mislim da je sve to dobro. Sportisti pripadaju sportistima i čuvajte se, čuvajte svoje zdravlje. Ona će pre tebe da diplomira, a? Pa ja ću 2 nedelje kasnije. 5 minuta kasnije. Dobro, evo, pružam ruku. Hvala. Selena, čestitam ti na tituli. Hvala. Na pozivu i na lepim rečima. Pa, vi ste moja slabost od malena. Samo napred. Hvala. Hvala vam.